Evo ga. Desilo se to. Na kraju ja odlučim. Gledaj ovih oblaka, U nekim redovima ovak idu. Ko polja. Ko polja preorana. Odlučio sam ja da... Kak se ne bi ovak ja ispričavao vama stalno, kak ja nemam video, kak ja ovo, kak ja ono, da ću odlučiti tjedan dana, možda i više, imat pauzu bez mojih videa, pa šta bude malo sjest, staviti na papir kako, šta i gdje, jer i počet se malo nekako zbiljnije baviti ovim svime. To je broj 1. Broj 2. Imam strašno puno posla po kući. To je znači od jutra do mraka ja radim. Samo čistim, spremam, režem, pili, ovo, tu, baci, šuta, tačke, smeće, kontejner. To je moj poslić. I ne stignem se baviti videima. A i moja gledanost je sa 1500 spala na 400 videa. Što je po mom dve opcije. Jedna opcija vama se više ne gleda kak je splaso potres. I potresi i akcija i sve to. A drugo je dosadio sam. I sad ja gledam to kao neka bude ovo dosadio sam, pa ću ja probat oddosadit se. Probat naći nove načine kako ću ja uključiti ovaj auto i drugčije ga voziti. Ne, drugčije snimat video jednostavno, drugčije nešto ću se više potruditi. Prvo i osnovno ja sam počeo snimat jako puno, upalim kameru, ona je na meni i sad to snima i tu bude po 15-20 minuta snimljenog. I ja to sve moram pregledat, ne bi li našao nešto smiješno i interesantno i ja bez veze gubim po 15-20 minuta, pol sata. I onda moje snimanje videa se razvelo na to da je jako mukotrpno i dugoročno, znači strašno dugo traje i jako je, uglavnom troši puno vremena, šta da ja sad vama objašnjavam. I iskužio sam da je lakše bilo prije, ja sam prije točno znao kad palim kameru i kad gasim kameru, uvijek se znalo kad je akcija. A sad kad je tu šuta i popravljaj kuću i ovo i ono, kad nije taj džir ko što je bio prije, sad je to upali kameru i čekaj da se nešto desi. Što je automatski dosadnije i meni, ja vjerujem da je dosadnije i vama. Znači vi koji već pratite i to, znači ima vas 800, skoro 50, nikak se maknut sa tog broja i doći do 1000, sunce vam vaše, nema veze, doći. Molim vas mi recite, da li ovo dosad sa familijom je vama ok? Da li je ok kad ja ovak sjednem i popričam s vama? Znači ja bi s vama volio više ovako, znači imati jedan video, to je moja želja. Imati ovakav jedan video. Gdje ja snimim s mobitela sve u komadu, bez rezanja, puno mi je lakše. Ne jebem se previše sa time jer ne da mi se. Ja jedva čekam da dobijem live-ove i to će biti skroz drugčije. Ja ću live-ove planirati full jebeno. To će biti full interesantno. Vi ćete moći pričati sa mnom i vjerujte meni, bit će puno zabavnije svima. Na kraju krajeva taj video ostaje i možete ga gledati kasnije, ja imam plus. Ovako, pa mi pomozite doći do 1000 subscribera, please. Opalite i like ovome svemu da algoritam glupog YouTube-a koji onak za sad me jako zljuti, jer zezno me sa ovim, kako zove, autorskim pravima, ali to. I
ok, otvorio mi oči na to da ja moram stavljati svoju muziku i muziku svojih producenata i svojih prijatelja, a ja se bavim muzikom, ne znam zašto mi to prije nije palo na pamet, ja stavio pjesmu koja mi se sviđa ovak iz života, što je onak logično, onak pjesma neka koja te dira i ti ćeš nju staviti i baš ono paše. Da. Ja eventualno link te pjesme koju sam htio staviti ću probat, ako se sad sjetim, probat ću staviti u deskripciju koju sam htio staviti i objasniti u koji dio pjesme. I to. Što još imamo za reći? Da, imat ću pauzu tu. Ta pauza će biti koliko god ja odlučim da treba biti. Ko će se otplatiti, nek se otplati. Ko će se pretplatiti, nek se pretplati, hvala mu jako puno. Hvala vam do sad sve, onak, ja mislim, možete ljuti na mene što ja ne hvalim više dosta. Ali razumijete, onak, svi očito i ja razumijem, sve to splašnjava. Jedini potres koji sam ja osjetio, koji sam jutro sanjao. Doslovno sanjao sam potres. I ne znam je li bio pravi. Meni ona aplikacija više ne govori da ima potresa, tako da ja ni to ne znam. Ja pojma nemam jer se čovjek navikao, tresu ili ima ih malih ili nešto. Znam da jednom danu ih je bilo 3 komada i to, ali to je stvar za sebe. Ovaj video će biti još jedan dodatni video uz video koji sam htio budem napravio. Možda ako se predomislim ću ubaciti video tu i tamo i doću vam sa još jednim ovakvim videom gdje ću ja objasniti koja je moja sljedeća taktika, situacija, plan, cilj, tralala, tralala. I onda kad dođem na 1000 subscribera ili ti pretplatnika, onda je totalno još jedna druga nova priča gdje ću vam opet reći kako će to funkcionirati i šta ćemo mi to sve riješiti. To je tako. Šta ne vidi se, imam dreko ovdje na prozoru, ptica mi se posrala. Video. Ha, ptica jedna! Šta vol? Nije mi se sad posrala, ali prije. Jako sam umoran, jako nemam vremena. A želim od ovog svega napraviti, imam jako puno planova. Mislim, ja se ponavljam non stop neću se više ponavljati. Ko prati zna, ko je nov reću mu, gle, ja sam umoran. Danas sam se probudio, mislim ljudi se bude u 5 ujutro, sve ok. Ali ja sam legao u 12, probudio se u 5 kako bi popravio onaj video i prebacio muziku iz ne smije se u moju smije se muziku, pa ćemo vidjeti šta će mi kenjati, još uvijek se video prebacuje, a ovo je bonus video i ja govorim vama koja je situacija i šta će biti dalje. Neće mi biti neko vrijeme, možda ćete se vi kao joj kaće, ili ćete se mrzinga, ili ćete se svaka mu čast, nek se odmori, pošteno je rekao, ili ćete nešćete vi, nešće ego odradit, nešće odradit pošteni ljudi, nešće ovo, nešće ono. Svi smo drugčiji, sve to predivno. Šta znam, za kraj videa nešto pametno za kraj videa, šta bi rekao. Ono što ću uvijek govoriti i što je totalno meni najdraža stvar, a to je, nemoj izgubiti nikada dijete u sebi, na primjer, nikada, to je najgore nešto možeš napraviti i to je onda loše. Kad izgubiš dijete, svi živimo u kućama, u zgradama, u gradovima, rijetkih živimo na selu, onda će vas progutati sistem. Kad vas proguta sistem, uđete u depresiju. Znali vi to, ne znali, priznali si to vi ili ne priznali, vi ćete biti u depresiji. Jednoj od puno kategorija, vrsti, podžanrova, korijena i podjela.
nemojte si to dopustiti da vas proguta sistem. Nakon toga uvijek gledajte s pozitivne strane i ovo što ja vide neću imati i ovo sve u svom životu i ovaj potres gledam sa jako predivne strane i mislim si da se on meni i mojima treba desiti, a i svima drugima. Mislim da je ovo jedno jako predivno vrijeme koje se dešava u svijetu. Ni to si, puno ljudi misli kao, nije to, potresi su, joj, jadni smo, svi smo najebali, nije, ne.